Sećamo se svi jezivog slučaja od pre par meseci kada je u Vršcu otac ubio dvogodišnju ćerku nakon što je supruga zbog zlostavljanja podnela zahtev za razvod. Sada je zaštitnik građana utvrdio propuste nadležnih. Fatalna greška je bila to što je izrađen plan mere zaštite žene koja je bila žrtva nasilja, ali ne i plan zaštite njihovog zajedničkog deteta, što je obaveza u stvari po nalogu Ministarstva za rad i socijalna pitanja. Zato sada ombudsman traži da se izmenama zakona definiše da se dete koje prisustvuje partnerskom ili porodičnom nasilju i samo tretira kao žrtva nasilja. O toj inicijativi, ali i o situaciji na terenu i u praksi, razgovaramo sa Sandrom Perović, direktorkom Komore socijalne zaštite, i sa Vesnom Stanojević, koordinatorkom Sigurne kuće. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama danas. Dobar dan, hvala vam. Na koji način u stvari ustanove postupaju, to je više pitanje za vas, u slučaju porodičnog nasilja. Da li se dete tretira kao žrtva, iako nije žrtva, nego prisustvuje? Dobar dan i od mene. Kada govorimo o ovoj situaciji, zapravo govorimo o zakonu o sprečanju nasilja u porodici, na osnovu koga je, odnosno čiju inicijativu za izmenu je nekako preporučio ombudsman u svom izveštaju kada je postupao u slučaju Centra za socijalni rad Vršac, odnosno jednog deteta koje je, nažalost, nastradalo tom prilikom. Centri za socijalni rad, sada se bavimo sistemom socijalne zaštite, postupaju u odnosu na druge zakone. Znači, nasilje u porodici se tretira kao krivično delo. Postupamo po krivičnom zakonu. Imamo porodični zakon koji takođe tretira nasilje u porodici, zakon o socijalnoj zaštiti, ali sve ove druge protokole, upravo ove koje ste naveli, na osnovu kojih su kolegi iz sistema socijalne zaštite dužni da tretiraju i decu kao žrtve kad god je u pitanju nasilje u porodici. I šta to znači na terenu kada se desi nasilje u porodici nad majkom, na primer, evo daćemo primer koji je nažalost i čest, šta se dešava sa decom i sa majkom u tom trenutku? Da, to znači da svi oni koji učestvuju u postupku zaštite žrtava, koji dođu do zapravo podataka o porodici, koji postupaju ne samo ustanove socijalne zaštite, odnosno centri za socijalni rad, već i policija i nadležna tužilaštva, pa i sud kada procesuira, mora da posmatra decu kao žrtve nasilja u porodici. Bez obzira da li su ta deca u porodici zaista direktne žrtve, odnosno da li trpe posljedice nasilja, da li su direktno fizički, psihički ugroženi, ili to nasilje posmatraju kada vide kako, recimo, tata tuče majku, ili čuju zvuke iz druge sobe, ili ujutru na majici vide određene povrede i tako dalje, ili se tom decom može, deca mogu da budu žrtve i kada se njima manipuliše, najčešće su to u postupcima, recimo, razvoda braka, pa jedan od roditelja zapravo može da manipuliše decom i upravo na taj način vrši nasilje nad decom. Kada decu, recimo, od deca tražite neke zahteve koji su neprimereni, kada jedan roditelj traži da mu dete ispriča gde je bio drugi roditelj, šta je radio, i kada ga posredstvom dece kontroliše onog drugog roditelja. Ali to se sve nekako, izvinite što vas prekidam, dešava iza zatvorenih vrata. Mislim, mnogo bi moralo ljudi da bude na terenu da se to, ovo što vi kažete, i ustanovi, je li tako? Tako je. Svi profesionalci, upravo o tome i govorim, svi profesionalci moraju da razumeju i samo nasilje u porodici kao jednu pojavu i da razumeju i da procene sve ove rizike u svim ovim situacijama o kojima sam navela i da tako posmatraju nasilje. Nažalost, ombudsman koji je dao preporuku u ovom slučaju, odnosno u ovom nadzoru, je već sličnu preporuku dao. Mi imamo poseban izveštaj zaštitnika građana o radu grupa za koordinaciju, gde je takođe uočeno da se u najvećem broju slučajeva deca nisu tretirala kao žrtve nasilja, ne samo od strane, mi ne govorimo ovde samo o sistemu socijalne zaštite, odnosno centrima za socijalni rad, nego prvenstveno kada je reč o policijskim službenicima koji izriču hitne mere, nije procenjena na terenu bezbednost dece, odnosno ugroženost i rizici dece, niti od strane javnih tužilaštava koja su posle predlagala određene mere, odnosno predlagala sudu da produže te hitne mere i u drugim postupcima. Takođe i sudovi mogu
kada dođe do postupka koji se realizuje pred sudom, odnosno koji se procesuira pred sudom, takođe mogu, bez obzira šta je u tužbenom zahtevu stoji, da taj tužbeni zahtev proširi i da decu takođe tretiraju kao žrtve nasilja. Nažalost, to se u praksi ne dešava dovoljno koliko bi trebalo. Vesna, dovoljno često. U praksi se to ne dešava dovoljno često. Pa ja prvo bih htela da kažem da generalno podržavam svaki predlog izmene i dopune zakona koje mogu da donesu boljitku porodici gde se dešava nasilje, pogotovo kad su u pitanju deca. Jer deca su u suštini uvek najveće žrtve nasilja. Mi o tome, naravno, ne pričamo mnogo često. Obično se potenciraju žene i nasilje koje se dešava među partnerima. Ali ta manipulacija decom je prosto bezmerna. Ja ponekad, verujte, kažem da roditelji ne vole dovoljno svoju decu ako su u stanju da im rade takve stvari koje to dete stvarno ne razmišljaju kako će to dete živjeti dalje. Ne mislim samo o fizičkom nasilju. Govorim upravo o tom psihičkom nasilju i o tom postupku, recimo, razvoda braka, poveravanja deteta. Tu se prosto ne bira sredstvo da bi jedno drugom napakostili, uvredili i tako dalje, a sve se dešava preko glave dece. I ta deca, znate, treba da odrastu, da postanu i oni neke, da imaju svoje porodice, a oni nose traume... Uz primere i traume koje nose iz primarne porodice. I to je nešto neverovatno. Tako da, naravno, uvek sam za to da se menja sve što može na bolje, ali sa druge strane, htjela sam da kažem da ja makar jedno 10 godina unazad pričam, a naravno i svi ostali koji ja znam koji se bave ovom oblasti, da su deca žrtve nasilja i kad mu nisu neposredno izložena. Znači, ako se u jednoj porodici nasilje dešava, ne mora da otac tuče i sina ili devojčicu, ali dovoljno je da oni to gledaju, dovoljno da oni to slušaju, ovo što je Sandra malo pre rekla, da li je to u istoj prostoriji, da li je u drugoj prostoriji gdje deca stalno imaju osjećaj. Znate, dete koje kaže, jao mama, koraci, evo ga ide, pijan je. Znači, dete prepoznaje već njegove korake. Šta dalje da vam pričam? Osjećaj straha, te situacije gde oni znaju da će se nešto loše desiti. Gde otac, recimo, dođe u toku noći, sad nije važno da li pijan treza, nije pijanstvo razlog za nasilje, i dođe i podigne i sve iz kreveta. I oni po 2 sata noći oni stoje pored nekih vrata mana, on ispituje majku gde je bila, šta je radila, naravno, pritom je šamara, a decu sve vreme traže svedoke u deci. Je li istina da je mama bila? S kim je mama bila? Šta si video? Ko je dolazi? I deca se tresu, deca plaču. Znate, ja imam prilike da vidim, nažalost, stalno decu sigurnim kućama. Ja znam da vi pričate apsolutno situacije koje ste... Koje vidim, koje čujem. Ja ne pričam ništa što sam čula od nekoga. Ja vidim neposredno, pa nemate pojma kakva deca nama dolaze u sigurnu kuću. Oni su žrtve nasilja. Dete koje, kad ga hoćete da, recimo, pomilujete, stavite mu ruku na rame, koje se trza. Trza se jer se plaši da će neko da ga udari. Je li je navikao na to? Naravno, navikao je na to. Drugo, vidite decu koje imaju sve vreme spuštenu glavu. One vas ne gledaju u lice, ni u oči. Jer se plaše da negde ne pogreše. Znate, to su toliko deca sa tolikim traumama da prosto, ja više ne znam kome treba o tome pričati. Prosto mi svi to znamo. Generalno, niko ne može mi kaže da ne zna da dete koje živi u porodici koje se dešava nasilje je takođe žrtva nasilja. Pa, a da li se izmešta to dete iz porodice? E, pa sad to je drugo pitanje. Dete se, o tome će možda bolje Sandra, šta centri u takvim situacijama rade. Deca se izmeštaju, ali to zavisi isto od situacije. Ne izmeštaju, izmeštaju se deca u svakoj situaciji. Pa kao što se ni žena, pretpostavljam, ne izmeštaju u svakoj situaciji. Naravno, kao što recimo žena dođe kod nas sa decom i provede određeno vreme kod nas deca. Kod nas idu u školu, mi imamo vrtić u dvorištu sigurne kuće koje oni pohađaju kao i sva deca u ovom gradu. Prema tome, to je sve nešto što je već, ajde da kažem, neki način uhodan. Ali ima sigurna situacija gde dete mora da se izmesti i gde majka verovatno nije u stanju. Sad to zavisi od težine, povrede i svega onoga što je po toj porodici dešavalo. Prema tome, ima sigurna situacija gde se deca izmeštaju. Pa da, ali ovde, evo recimo u ovom slučaju u Vršcu, znači malo ste ga i pomenuli, utvrđeno je da su nadležni nakon prijave majke procenili visok rizik ponavljanja i izradili plan mere zaštite žene. A šta se, gde je dete bilo?
Da, ovde se... Koje su mere zaštite majke, a da one ne podrazumevaju i dete? Da, ovde se radi, kada govorimo o planu zaštite, zapravo to je plan koji se donosi, individualni plan zaštite i podrške žrtvi. To je plan koji se donosi na grupi za koordinaciju i saradnju po ovom zakonu o sprečavanju nasilja u porodici i njega zajedno donose predstavnici javnih tužilaštava, odnosno javnog tužilaštva kada je reč o Vršcu, predstavnik policijske uprave i predstavnik Centra za socijalni rad. Razmatraju prijavu, razmatraju rizik koji postoji u toj situaciji i donose odgovarajuće korake u cilju zaštite žrtve, odnosno žrtava, ukoliko ih ima više. Ovde smo videli iz izveštaja ombudsmana da navodi da je propušteno da se zaštite deca, odnosno da se deca navedu i to nikako ne može da bude odgovornost samo jednog sistema, nego upravo svih onih činilaca koji su tu. Negde kako bi trebalo da se radi, trebalo bi i da postoje određene mere koje idu u cilju zaštite dece. Znači da se privremena mera, kao što je bilo ne znam, hitna mera, zabrana, prilaska, udaljenje i stanje odnose ne samo na majku, nego i na dete. Znači da se sve one mere, kada se izreknu i u odnosu na porodični zakon, to je drugi sad postupak koji ide u sudu, da se ne izreknu i da se ne odnose samo na majku, nego da te mere obuhvate i zaštitu dece. I da su bile izrečene i za dete. Jel bi to sprečilo? Hipotetički, jel bi sprečilo? Šta znači, što vas to pitam? Pitam vas, šta znači privremena mera da on ne smije da priđe? To niko ne gleda, je li on prilazi ili ne prilazi, je li tako? Pa, suštinski niko ne gleda. Žena nema 24-časovnu pratnju, je li takvu pratnju nema niko. Ne, jasno mi je. Tako je, ali ono što znači da neko ko prekrši tu meru, da čini krivično delo i da se ono sankcioniše u odnosu na krivični zakon i ta osoba koja prekrši meru zabrane prilaska bi odgovarala, imamo i kaznu zatvora i novčanu kaznu. Malo ko ima nameru da ubije, on već zna da će da prekrši zakon. Tako da će da ubije bez obzira šta mi pričali i šta. Tako je. Takvi zakoni budu donošeni. Sa druge strane, ono što institucije treba da rade jeste da procenjuju rizike. I da žrtvu, pored tog individualnog plana koji izrađuju za nju, da je podržavaju s to, da je obezbedi se bezbednost i sigurnost koju treba da obezbede policiji i tužilaštvo prvenstveno i podršku s druge strane koju treba da obezbedi Centar za socijalni rad, različite usluge, ženske organizacije itd. I da zajedno žrtvu i obavestimo i o svim tim rizicima, da je upoznamo i da je osvestimo. Nekada žrtve nisu svesne toliko rizika ili ih minimiziraju, ili ih ne vidi i tako dalje, ili su uplašene pa iz straha reaguju na različite načine, ne bili, da kažemo, umilostivile nasilnika. No dobro, pa i Vesna nam je davala primere gde žene idu nazad, je li tako? Tako je, ali zato se radi ova upravo procena rizika koja nije, jednom kad procenite rizik, nije uvek taj rizik, on se menja vremenom. Mi svi mislimo kada žena odluči da ode, da napusti nasilnika, da taj rizik nestaje. Međutim, on se tada pojačava, jer nasilnik tada postaje najčešće još agresivniji. Kad god se pokrenu postupci ovako, razvod braka, poveravanje dece, odlazak supruge i tako dalje, to su neke provokacije, da kažemo tako, koje mogu da provociraju i da dovedu do eskalacije nasilja. E, u tim situacijama to ne znači da mi sad pustimo, nego upravo da institucije sve treba da se dignu i da posvete veću pažnju u tim situacijama kako bi zaštitili ženu, odnosno dete ili žrtvu nasilja, kogod da je. Mi sada govorimo najčešće o ženama koje su žrtve, ali svakako postoji mislim, i žrtve drugog pola. Koliko sistem štiti žene koje je pobegnu od nasilnika sa svojim decom? Naravno, htela bih da kažem što lepše mogu, odnosno što korektnije mogu. Zavisi od situacije. Prosto postoje neke stvari koje ne možemo da stavimo u isti kliš i da kažemo štite. Zavisi gde se nasilje dešava, zavisi koliko dugo to nasilje traje, zavisi da li se o tom nasilju već zna, da li je ona prijavljivala nasilje, nije prijavljivala. Znate,
ne mogu ni institucije da reaguju na nasilje koje nije prijavljeno. I to je nešto što... I za koje ne znaju da postoji. I za koje ne znaju. Kako sad... Znači, treba neko nasumiti da ide iz kuće do kuće u nekom, recimo, prigradskom nasilju da bi video da li postoji nasilje. Pa to ne može i to nemojmo ni očekivati. Moramo da znamo, mi moramo da imamo prijavljeno nasilje. Dobro, evo kad je prijavljeno. Pitanje prijavljivanog nasilja. Kad je nasilje prijavljeno, mislim da se u velikom broju slučajeva reaguje adekvatno. Ali tu opet treba postaviti pitanje između Beograda i ostatka Srbije. Jer mi kad pričamo, mi uglavnom pričamo o Beogradu. U malim mestima je to mnogo teže. Jer se ljudi znaju, jer su ljudi u raznim komšinskim, porodičnim, prijateljskim, ovakvim, onakvim, iz škole, iz ovoga, iz onoga. Oni se poznaju i tu je mnogo teško, verovatno, institucijama uvek reagovati. Znate, jer onda se i žena, ja znam po ženama koje se nama javljaju i dolaze iz manjih mjesta, kaže, oni su mi rekli, ma ćuti, proći će ga, to nemoj da praviš probleme, nije to ništa strašno. Da, nemoj da ga provociraš. Nemoj otprilike... Ćuti, a ona sutra da vidi policajci, ne znam, tog svog muža nasilnika, kako sede pred nekom kafanom i piju pivo, smeju se i tako dalje. Šta ona može da očekuje? Znači, to ne možemo da svrstamo u kategoriju dobre reakcije. Jer tu mora da se sve... Ali da li je to sistem ili je to pojedinačni slučaj? Evo, to mi se radi. To su pojedinačni slučajevi i onda nekim situacijama moramo shvatiti da sve što je van toga... Eventualno može stvarno da bude jako dobra reakcija. Dešava se da stvarno policija Beograda zavisi gde, kada, u koliko sati. Ali mi imamo često žene koje nam dovode u toku noći, upravo policajci i predstavnici Centara za socijalni rad, koje su gde je evidentirano nasilje, gde je bila pozvana policija, gde su oni ženu odveli prvo kod lekara, pa doveli sigurno kuću sa decom, bez dece, zavisi od situacije. Prema tome, ja mogu uvek da kažem da su to jako dobre reakcije. Ali, s druge strane, postoji i one neke reakcije o kojima sam pričala, koje ne mogu uvek da budu dobre. Jednostavno, to je to. A sad, treća kategorija o kojoj mi uopšte ne pričamo je fakat ne poznajemo su sela. Mi fakat ne znamo što se u selima dešava. Ja sam imala prilike krivo. Pa kako ne znamo? Pa ne znamo zato što te žene ne prijavljuju. Aha, ne prijavljuju. U tom smislu mislim. Znači, možemo samo da nagađamo. Ja sam imala prilike da čujem privatno žena koje, recimo, okoline neke banje i tako, koje kažu, tu ima dosta ljudi koji su radili u inostranstvu, dođu sa nekim velikom imovinom, naprave kuće, imaju mogućnosti razne, ožene sina, devojkom iz sela i šta od te devojke možete da očekujete? Ona je neko koja je doveden tu na to bogato imanje koje treba da rađe i da radi. Sve ostalo, nju niko ništa ne pita. To je strašno. I meni, recimo, devojka mi je rekla, znate, ja kad nešto kažem, oni kaže, šta ti znaš, ćuti? I to je tako. I onda je, znate, ili svekrva koja... Eto, ne mislim samo, naravno, nisu uvek krivi sve krve, ne mislim nikoga posebno da sad stavljam akcenata nekoga, ali generalno sve krve koji isto kaže, ćuti, to oni moraju da odluče i mene niko ništa nije pitao u tvojim godinama. Sad i ti moraš da prihvatiš tako stanje kako. I to je tako. I takvu sudbinu. I to tako traje i to traje. Iz generacije u generaciju. Tako će i ona verovatno sutra da uči svoju decu. I to je ono što je strašno. E sad... Pa znam, a šta treba da se uradi da ona tako... E pa, to je najveći problem. Pazite, mi možemo da pričamo... Mi možemo da... Naravno, može da se uradi mnogo ako ona ima mogućnosti da se edukuje, da čita, da prati, da ima i neka saznanja o situaciji, o nekim svojim pravima, je li tako? Ali opet, s druge strane, mi kad pričamo o edukacijama, mi vrlo često ja to čujem, mi moramo preventivno, ja znam da preventiva je najbolji način za sve, nije samo u ovoj situaciji. Ma naravno, uvek pričamo o preventivi, apsolutno. I mi uvek, zato je samo mnogi emisije, imamo se priča o preventivi, to me ne treba prijaviti. Znači, mi pričamo u stvari jedne iste stvari. Šta znači preventiva? Vi, ja sam imala, naravno, za ovoliko godina rada, imala sam prilike da idem na razne tribine u razne mala mesta. Na te tribine najmanje dođu žene. Jer njima muškarci ili muževi ili partneri... A što dolaze muškarci? Pa dolaze da čuju o čemu se radi i otprilike da postave neka pitanja koje su obično, naravno, glupa, ali nema veze sa to. Pa ne, ali ne razumim što dolaze. Pa dolaze da pitaju, a šta ako ona mene isprovocira? A šta ako ona uradi to i to? Pa dobro, ali to znači da oni dolaze u stvari da provociraju?
pa provociraju i traže opravdanja koje udaraju ligurno. On ima razloga, jer ona je pre toga uradila nešto što se njemu nije dopalo, a nije imala pravo na to. Zato dolaze. I naravno, je uvek to tako. Ja pričam sad, znate kad pričam o emisiju, pričam o nekoj grupi ljudi. Naravno, bio bi veliki problem kad bi cijela Srbija bila takva. Ma naravno, ne generalizamo. Nije daleko od toga. Tu ima mnogo i dobrih i pametnih ljudi koji stvarno i cene i umeju da proceni ženu i decu i svoje čerke i svoju majku i sve ostalo. Prema tome da me pogrešno neko ne razume da ja sad napadam nekoga, ne, ali mislim da nam je mnogo važno da na neki način stičemo neka nova znanja i da pratimo. Ja kad pričam na to prijavljivanju, svako će vam, gde god odemo, koje god emisije, svako priča nasilje treba prijaviti. Ma ljudi, nasilje je najteže prijaviti. Mi moramo da znamo da je teško ženi koja nema podršku da prijavi nasilje. Nemojmo da pričamo samo nešto što je lepo za čuti. Kako da ga prijavi? Kome? Ono sam malo prepomenula. Kome u malo mesto da prijavi? Roditelji neće da čuju. Znate, ja sam imala mnogo puta ženu koja kaže, znate, ja sam prvo u našoj porodici koja se razvodi. To je bruka za celu porodicu. Da. Znate, ako je to i sad bruka za celu porodicu, onda možete misliti. A kakvu vi situaciju imate na terenu kada su u pitanju ta manja mesta? Je li isto možemo da kažemo da otprilike nema posla za centre za socijalni rad tamo? Pa dobro. Da, za centre za socijalni rad uvijek ima posla. Ne, ne, hoću da kažem, ako se o tome ne priča, u tom smislu sam rekla, onda ne dolazi ni do informacije da Centar za socijalni rad treba da obiđe neku porodicu. U tom smislu sam rekla. Tako je. To jeste veliki problem neprijavljivanja od strane žrtve, ali mi sve ovo što je Vesna rekla, svakako se slažem sa tim, ono što treba raditi, kako mi možemo da promenimo tu situaciju, zaista da edukujemo druge ljude. Ne možemo očekivati od žrtve na nju da stavimo tu odgovornost. Ona mora da prijavi nasilje. Postoje gomila drugih ljudi oko nje koji te stvari vide i čuju i koje su u obavezi svakako i u odnosu na ovaj zakon da prijave nasilje i ne samo pojedinci, nego i druge institucije, škola u koju deca iz te porodice idu, lekari, izabrani lekari kod koji se leči, komšije, neko iz mesne zajednice koja je reč o malim centrima itd. A se to dešava? Pa dešava se, mogu da vam kažem, u centrima za socijalni rad iz tih manjih sredina, kada se prepoznaje nasilje, najčešće se prepoznaje recimo posredno ili je porodica recimo korisnik novčane socijalne pomoći, pa socijalni radnik prilikom odlaska na teren vidi neke druge stvari, ne vidi samo njihove materijalnu situaciju te porodice, tako da može da se primeti na različite načine. I prosto zaista želim da i ovde kažem da je nasilje u porodici krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Nema onoga žrtva je odustala od svedočenja. To je sad na sudu dalje da izvodi neke druge dokaze kako će utvrditi da li postoji to. Da li jeste ili nije. Tako je. Ili ne možemo očekivati i ne možemo tu odgovornost jedino isključivo prebacivati na žrtvu, jer one zaista imaju svoje intimne razloge zbog čega ili ne žele da prijave ili ne mogu da učestvuju u procesu ili odustaju od izjave i tako dalje. Tako da zaista, kažem, zadatak svih nas, pa i vas kao mediji, zato vam hvala što pričamo uopšte o ovoj temi, jeste da nekako signaliziramo i da zapravo odgovornost prebacimo na društvo, na institucije i na sve nas u okolini. A naravno i izveštavanje medija o ovim temama je jako značajno, pogotovo kada govorimo o deci, žrtvama nasilja, smo svedoci da izlaze i podaci o ličnosti, slike dece koja su žrtve nasilja. Naslovi su zaista potpuno neprimereni, tako da takvom izveštavanju je i neetički i nezakonski. Tako da je to obaveza svih nas. Pa da, ali čini mi se da to može i da se prenese na takođe objavljivanje priča iz nekih televizijskih programa gde postoje ljudi koji vrše nasilje nad ženama, pa se to nekako stavlja u rubriku zabave. Da, ali nažalost takve emisije, znam na što mislite, jer me dosta novinara zvalo povodom neke priče koje se nedavno desila. Upravo te emisije između ostalog i doprinose, jer verujte, ja sam, evo da vam kažem primjer, ja sam od novinara čula, pošto ja te emisije ne gledam, čula da prokomentarišem, ne znam ko je koga kad tuku i kako je, to nije to sad bitno.
I međutim, ono što je mene zaprepastilo, ja sam poslala u svom komšiluku, odlazeći u neke prodavnice po nekoj privatnoj osnovi, ja sam od mnogo mladih devojaka koje rade u tim prodavnicama čula isto pitanje. Znači, to gledaju mladi. To je ono što je meni strašno, jer se stalno postavljam pitanje kako mi decu vaspitamo. Zapravo, ko uči našem decu ponašanju? Ne kažem ja da je to jedini način televizije, ne znam, te naravno emisije. Nije sigurno jedini, ali između ostalog je jedan od načina. Prema tome, dajte ljudi, dajte stvarno... Ili su te emisije odraz našeg društva? Pa ja sad ne mogu da znam ko je čiji odraz, da li su emisije društva ili je društvo emisije. To je stvarno relativno. Ali objektivno to ne bi smelo se prikazuje u vreme kad se to u toj meri gleda. Znate, devojke koje... Pa ja nisam mogla uopšte da verujem i gledam ih i preko bolje uzmi nešto da čitaš nego što gledaš tu emisiju. Naravno, to što sam ja rekla, to je, mislim, doviđenje prijatno. Znam je to. Ali svejedno moramo da radimo na tome. Pazite, televizijsko objavljivanje svega ovoga i ove televizijske priče i sve ostalo je dobro i vrlo je korisno. Naravno, ovo što kaže Sandra, vrlo je korisno da mi imamo medije koji će da pišu priče i o svemu tome. Ali kako će da pišu priče? I to moramo. Znači, mi moramo da razdvojimo da poneka pisanja, poneke televizijske emisije i tako dalje mogu samo da nanesu štetu, a ne da pomognu. A suština, uloga vaša je u tome da pomognete onome kome pomoć treba. Naravno, ne u svim emisijama, ali relativno. Prema tome, to je jako bitno. Apsolutno. I samo za kraj, šta očekujemo sada od ovoga što je traženo? Da se promeni zakon, da li će to da se desi, koja je sad procedura? Jel znate... Da, pa suština je u tome zapravo ombudsman je na osnovu svojih nadležnosti koje su mu delegirane tako je ustavom i zakonom dao preporuku. Sada je na red onim ministarstvima koje mogu da daju predlog za izmenu tog zakona ukoliko procene da drugim merama ne mogu da izvrše to. Vesna je već napomenula da je dobra izmena zapravo svakog... Svaka koja može da pomogne. Tako, koja može da pomogne nekako unapređenju zaštite žrtava nasilja u porodici. Međutim, ono što je važno, da mi stvorimo uslove da se takvi propisi koji već postoje primenjuju u praksi doslovno i da pojačamo ljudski kapacitet i u smislu povećanja broja izvršilaca i u centrima za socijalni rad i u policiji i u javnim tužilaštvima i da ih edukujemo takođe i da negde se unapredi ta njihova međusobna saradnja radi sveobuhvatne zaštite žrtava, da zaista tu porodicu posmatramo u celini. Znate, u nekim porodicama kada se izmeste recimo majka sa detetom, nasilnik ostaje, ali ostaje sa svojim starijim roditeljima na odnosu. Posle na njih usmerava agresiju. Tako da treba zaista porodicu posmatrati u celini, a ove svakako zaista izmene zakona treba da idu u pravcu zaštite žrtava od nasilja. Vesna, ova godina nam baš i ne govori da smo napredovali. Ne, ova godina je katastrofa. Po podacima 9 žena je žena sa tom devojčicom u okolini Zaječara od 3 godine koju je ubio oču, hajde uslovno da kažem. Da. To je 9 osoba koje su nastradale u porodičnom nasilju. Prošle godine u istom periodu 2 žene su nastradale. Ove godine je 9. Ja prosto, bilo šta dalje da kažem, biće suvišno. Jednostavno treba svi da znaju da mi ako nešto ne uradimo, da se broj žrtava i nasilje koje se dešava u našim porodicama smanji, jer ne možemo očekivati da će potpuno da nestane, ali možemo da će da se smanji. Nama stvarno, ne znam šta još treba da se desi da bi mogli da stvarno reagujemo na pravi način i da svi reagujemo. Suština je u tome, ne da neko od nas priča nešto, nije važno u kojoj emisiji i koliko vremena, ali celo društvo mora da stane iza ovoga. Jer dok to ne uradimo, mi nećemo moći ništa da rešimo. Nadam se da će se to uskoro desiti. Nadam se i ja. Hvala vam mnogo što ste bile moje gošće. Hvala vama.